Da vidi, majka. Koliko ima konjina? 39 sa 2. Pa ništa bre, to čim on možda diše znači da je dobro. Sad ću da donesem opremu. Daj mi njegove čarape da umočim u komu rakiju, nema još mnogo. Oću, nego šta misliš da ga odvedemo kod lekara, a? Pa kaki bre kod lekara tamo po dispanzeru dok čekamo, ima dete do zdravi 3 puta. Vodim ga ja kod ovog veterinara, mog Burgićevog. Sti bre šunta bre, da vodim dete kod veterinara, bože me sačuvaj. Sve ti je bre to isto, ti misli kao nešto znaju. Evo moj drugar Zoran Kokir, otišao kod čoveka, izlečio ga od besnila, evo sad uopšte ne laje na komšilu. Ja i da molim te, nemoj mnogo tu da mi se izležavaš, treba sutra ugalj da se istovari, evo ti drživo diši. Diši bre lepo. Pa dišem bre. Uzmi Dragice, utopljavaj ga što više i kad se preznoji, uzmi ono moje šatorsko krilo i ceradu od kamiona preko kriga da presvisne vrućine. Brže da meriš temperaturu, Miloš. Brže zove Gligorijevićku. Koliko ima? 37 sa 2. Znala sam. Zovi hitnu. Halo, doktorka. Halo, doktorka, mi smo. Kad možete da nas primite, Miloš ima 37 sa 2. Doktorka, ima li nade? Ima kako nema. Pošto dete ima taj sekretalni oblik diverzije u zadnjoj duplji kod srednjih dlaka, ono bi trebalo što više da unosi, dakle, fiziološkog rastvora, znači 720 puta dnevno imate tu Jovanović i sinovi, Mađarević i sestriće, imate tu povoljno, znači ovako ćemo Flavamed isto, to ćete 720 puta dnevno, jel tako? Onda ćemo muskalud sirup, to ćete isto 14.000 puta u toku nedelje da mu date i vidimo se onda sljedeće nedelje da vidimo šta su dalji koraci. Platite tamo kod moje sestre, jel tako, dušo moja? Ima da ležiš tu i da ne mrdaš, drži. Alo, ženo, ozdravili smo. Ozdravili smo konačno, šta radiš ti? A kijaju ti deca, a? Ste vadili krv, a? Pod hitno, ženo, da ideš, nemoj da se zabavaš s tim. Aha, sad čekaj, imam drugu liniju, sad čekaj čas. Halo, ko je? Miloš? A, Miloš ne može napolje. Ne može Miloš napolje zato što je zdrav.